Pitanje je kako mi živimo. Da li sveštenici po pravdi žive? Da li kamoteri za nas kleče? Da li devojke drže devojaštvo? Da li se momci smeju poštenju? Da nam pomogneš da ostanemo na ovom putu koji smo izabrali i u kojim želimo da sledujemo onome kome si ti sledovao. I da znamo uvek tvojim molitvama da stradanje ima smisla.